Hvala puno elektropioniru ili elektropionirima, kako god hoćete, na ovoj zajedničkoj akciji. Mislim da je idealan dan da pričamo o solarnoj energiji i potencijalu solarne energije, koliko ima, ne znam, 38 stepeni. Mislim da se već manje više svi znamo. Ja sam Zoran Nerić, da se ne predstavljam, šef odeljenja umetničke zbirke i izložbi. I jako mi je drago da možemo da sada otvorimo jednu diskusiju na primerima kako jedna energetska zadruga, kako ste se sami nazvali, može da funkcioniše, kakvi su planovi, kako može ta horizontalna veza da se uspostavi sa vašim članovima, kako odlučujete sami. Najviše se bavite, koliko sam shvatio, solarnom energijom, ali imate još razne planove, uopšte održivi modeli, izvori energije, kako to možete sve da iskoristite. I da ja ne bi dužio, ja bi evo ekipi Ani, Vladu, znači svima bi dao reč da nam predstavite negde vaše inicijative, a onda da krenemo u otvorenu diskusiju, zato smo i nazvali forum, da nemamo sad tu neku preteranu moderaciju, nego da jednostavno otvoreno kao se nadovezujemo, diskutujemo i na osnovu vašeg inputa koji ćete nam dati. Eto, to je neki uvodni, recimo, poziv da vi predstavite vašu inicijativu. Hvala vam još jednom i hvala svima što ste došli, pa krećemo. Vaš. Slobodno, izvolite. Ja da ovde da mogu da delim. Ja ću ipak da skinem masku dok pričam. Hvala Zorane puno na pozivu i hvala svima što ste došli. Mi smo za današnji dan, nismo se ništa specijalno pripremali, ali smo napisali nekih pet tema koje bismo možda mi voljeli da pokrijemo i to bi moglo da bude neki redosled. Možda je ideja da posle svaki od tih tema otvorimo možda malu diskusiju. Ja ću za početak samo reći koje su tu teme, čisto da imate neki uvid. Na početku bismo hteli da i svako od nas ispriča zašto, koji je bio naš lični poriv da pokrenemo elektropionir, zato što imamo različite i ono backgrounde i šta smo pre ovoga radili i šta paralelno sa ovim i dalje radimo. Druga tema koja nam je, mislim da bi bila interesantna ovde za sve, je promjena paradigme u proizvodnji energije, globalna promjena paradigme i demokratizacija proizvodnje energije. Treća je zadruga kao način organizovanja. Četvrta je proizvodnja energije i elektropionir kao ekonomska aktivnost, odnosno zadruga kao nešto što na kraju treba i da proizvodi i neki novac. I peta je edukacija i širenje zadruge. Pa evo možda ja mogu da krenem sa ovom prvom temom, lični porivi da pokrenemo elektropionir. Ja sam Ana Đokić, arhitekta sam po profesiji, već 21 godinu zajedno sa Markom Nelenom, koji je trebao da bude ovde večeras sa nama, ali nažalost ima neke zdravstvene probleme pa nije mogao da dođe. Radimo zajedno već 21 godinu pod imenom Stealth Unlimited, to je naše, da kažem, umetničko ime. I bavili smo se dosta dugo istraživanjem. Ono što nas interesovalo na samom početku našeg rada je način na koji sami građani, odnosno obični ljudi, utiču na formiranje grada. I bavili smo se u stvari divljom gradnjom u Beogradu negde krajem 90-ih, početkom 2000-ih, ali njenom pozitivnom interpretacijom na neki način. I želeli smo da kažem na neki način iz tog bottom-up organizovanja naučimo nešto što onda možemo da koristimo dalje za rad sa ljudima, i to povezivanje između ljudi nam je bilo bitno od samog početka našeg rada. I negde 2011. godine, do tada smo se dosta bavili istraživanjem, organizovali smo izložbe, konferencije, razne događaje, ekskurzije, svašta, između arhitekture i umetnosti. I negde 2011. kada smo radili jedan veliki projekat u Bordeauxu u Francuskoj, nam je na neki način pukao film, zato što smo tada shvatili da smo bili u nekim kontekstima koji možda nisu nama mnogo bitni, odnosno nećemo u njima nastaviti dalje da radimo, iako smo puno putovali i provodili vreme u drugim sredinama, i onda smo odlučili da se vratimo, da kažemo, naše primarne sredine, koji su Beograd i Rotterdam, i da tu da pokrenemo neke inicijative koje su se nama činile da imaju tada u tom trenutku smisla.
i ovde u Beogradu smo zajedno sa još nekoliko ljudi pokrenuli inicijativu koju se zove Ko gradi grad 2010. U stvari još pre toga, ali tad je ona krenula stvarno da funkcioniše. I neko naše osnovno interesovanje u tom domenu je bilo organizovanje oko rešavanja stambenog pitanja i kasnije će se to izroditi u format stambene zadruge, negde 2019. već registrovane kao stambene zadruge. Ja neću sada dalje pričati o tome, ali jedan aspekt koji je nas interesovao takođe paralelno sa ovim je bila da kažem zelena strana arhitekture i ovde sam ponela jednu malu brošuru, mogu da im pošaljem kroz publiku, 2008. godine sa umetnicom Marijeticom Potrči, čiji rad je dole na izložbi, smo u Švedskoj u jednom malom mestu koje se zove Knivsta napravili projekat školskog dvorišta koji je bio na poziv njihove, ne znam kako se to zove, Art Council, šta bi to bilo na srpskom, kao da, koji nas je pozvao, odnosno ona je bila pozvana, a ona je onda nas pozvala da zajedno uradimo dizajn tog školskog dvorišta kao umetnički projekat. I u stvari taj dizajn je sadržao dva bitna elementa. Jedan je bio voćnjak koji je trebao tu energiju sunca da prevodi, da kažem, u voće koje bi onda ti đaci ubirali sa tog školskog dvorišta, a drugi deo je bio da se energija sunca i vetra u stvari prenosi u električnu energiju. I mi smo na tom školskom dvorištu eksperimentalno, tada to nije se koristilo u školskim dvorištima, koliko je nama bilo poznato, postavili solarne panele i malu vetroelektranu i koja je trebala da bude to kapaciteta da osvetli, da kažem, na tom školskom dvorištu to osvetljenje u okviru samog dvorišta i unutra u samoj zgradi je postavljen monitor koji je pokazivao kolika je ta proizvodnja na dnevnu, u stvari u tom trenutku i sva ukupna proizvodnja. Evo mogu da pošaljem. Možete da vidite kako to izgleda. I to je bio neki naš prvi eksperiment sa solarom. I onda, negde 2014. godine, kada smo stekli uslovi, stvorila se neka prilika, mi smo ovde u Beogradu na porodičnoj kući napravili od starog tavana, smo preuredili, napravili smo u stvari novi stan. I tada smo krenuli da razmišljamo kako da to napravimo, da bude energetski efikasno i dosta smo pažnje posvetili da to bude pasivna kuća, da se troši što manje energije, da imamo toplotnu pumpu i tako dalje. Ali od samog početka u stvari naša ideja je bila da postavimo solar na krov, ali nismo tad u tom trenutku niti znali kako, niti smo imali dovoljno para, pošto smo već bili ispucali s ovim drugim radovima. Međutim, par godina, dve godine kasnije, mi smo postavili solarne panele na naš krov, jednu mini elektranu, 2 kW. I tu onda počinju naše peripetije da tu elektranu povežemo na mrežu i na neki način, možda i to je bio neki, da kažem, prvi trigger za elektropionir i s jedne strane možda možemo budemo i zahvali na tim svim peripetijama na koje smo naišli, zato da smo mi to uradili i jednostavno to bi se završilo na tome i verovatno bi neko drugi u nekom trenutku bio zainteresan da pokrene energetsku zadrugu, ali jednostavno ta neka nemogućnost da se uradi nešto što je najnormalnije, što bi trebalo da bude najnormalnije, znači da se na neki način doprinese i ono smanjenju zagađenja i proizvodnja lokalna na licu mesta, znači proizvodiš i trošiš to što proizvodiš, je nama bilo onemogućeno. I mi smo krenuli tada da proizvodimo posle nekog vremena blokade korišćenja te elektrane, da proizvodimo sa limiterima i onda je ta naša priča uz pomoć Marka Žvake i njihovog videa, ono video je jako veliko, ja mislim 450.000 ljudi i to je na neki način doprinilo širenju te priče da je u stvari o tim nemogućnostima s jedne strane, a s druge strane u tom videu ja pominjem u jednom trenutku energetsku zadrugu kao neku mogućnost. I ja ću to da stanem sa ovom pričom i da dam Igoru. Pa možemo redom. Ćao svima. Moje ime je Igor Vejnović. Ja živim u Pragu, ali sam odavde. Rođen u Bosni, odrastao u Beogradu i onda tako imam taj, kažem, komplikovani neki identitet, ali uglavnom je kroz celu
profesionalnu neku karijeru ili kako god se bavim, ili Srbijom ili regionom, tako da, iako sam eto sada u ovaj, gastarbajter. Ja dolazim iz civilnog sektora, znači to je bio neki moj ulaz u ovu priču, već nekih 10 godina i kroz svih tih 10 godina sam se uglavnom bavio uticajem infrastrukturnih projekata na životnu sredinu i na, recimo, takođe ostvarivanje ljudskih prava, započeo tako što sam pratio neke saobraćajne projekte u Beogradu, verovatno se svi sećate, 2009-10. raseljavanje onog prostora ispod mosta Gazela, posle kod Buvljaka, Belville. Prosto iz tog nekog ugla sam se uvek bavio tim infrastrukturnim projektima, gde su oni na neki način već zadati i onda, ako postoji neki problemi sa njima, onda se oni rešavaju zapravo post festum, nakon što je sve ovaj već uglavnom dogovoreno i završeno. U tom smislu sam takođe počeo da se bavim kroz razne organizacije civilnog društva i ili u saradnji sa raznim organizacijama civilnog društva, sa uticajem energetskih projekata, naročito ono što je bilo aktuelno od pre par godina, to su male hidroelektrane, koje su izazvale dosta, da kažem, nekih kontroverzi, da budemo, da blago to kažemo, u javnosti. I dakle, uvek se ima taj neki ugao, praktično radeći u nekim organizacijama koje se bave kampanjama ili takozvane watchdog organizacije. Znači, to je situacija gde je projekat već zapravo u nekoj završnoj fazi i onda se mora da se popravlja pod pritiskom civilnog društva ili neka čak i pritiskom nekih međunarodnih činilaca, ali uglavnom je to već na neki način završena priča. Uvek mi je bilo zapravo neko pitanje šta je ta neka alternativa gde bi ljudi obični učestvovali u razvoju infrastrukture, a da im to nije nametnuto spolja, nego da oni imaju neku vodeću ulogu. Tako da, i zapravo kada sam, ne znam kako smo se zapravo upoznali, ali došli smo jedni do drugih i meni je zapravo prva ideja bila kao neko koji je već imao taj kao mindset nekoga ko radi u watchdog organizaciji, aha, ovo je priča koju ja mogu da promovišem kao alternativu načinu na koji se, recimo, su se male hidroelektrane gradile u Srbiji i u regionu, ali vrlo brzo je sam nekako samim kontaktom sa ovim ljudima sam došao do toga da želim da učestvujem u toj energetskoj tranziciji, ne samo da je promovišem na neki način. Tako da, mislim da u engleskom postoji taj pojam kao ownership, koji nije samo formalno pravni u smislu vlasništva, nego i neka vrsta psihološkog vlasništva, znači da prosto osjećate nešto kao svoje, a ne nešto što, ta tranzicija nešto što ide oko nas i nekako je više kao neka sudbina, jel? Tako da, meni je to bilo jako bitno, recimo, ne znam, u kontekstu tih malih hidroelektrana, drugačija bi to bila priča da su to stvarno projekti koje lokalne zajednice, recimo, za sebe prave, kao što ima primjera, ne znam, u nekim zemljama na globalnom jugu, gde to i zajednice same za sebe, kada nemaju mrežu, prave te, recimo, male hidroelektrane. Možda je to i neki znak, s obzirom da lokalne zajednice to ne rade, da nešto nije okej sa tim, odnosno da se ne može napraviti taj isplativ projekat, a da istovremeno bude dobar i za zajednicu i za prirodu i tako dalje. Tako da, eto, to je neki moj okvir. Ja sam, eto, došao iz te neke priče gde se gase požari, a želeo sam da uđem u priču gde će se graditi nešto dobro od samog početka i gde će ljudi učestvovati u tome. Moja neka ključna reč koju ćemo kasnije možda i spomenuti, a to je ta demokratizacija, jel, energetske tranzicije, gde mislim da je zadruga neki dobar okvir, jer ona sama po sebi uključuje demokratski način odlučivanja, pa je zbog toga potencijalno dobar, jel, način organizovanja građana kako bi učestvovali u energetskoj tranziciji. U energetskoj tranziciji može se učestvovati na razne načine, može i
ljudi koji ne žele da budu toliko aktivni, mogu da kupe zelenu energiju, mogu da recimo postanu možda prozjumeri bez toga da se udružuju, ali prosto postoji taj element zadruge gde smo zajedno jači, gde možemo, ako se udružimo, da na neki način pregovaramo sa raznim drugim moćnijim, po znacima navoda, akterima na tržištu, bankama, možda tehničkim nekim, ne znam, ljudima koji instaliraju te solarne elektrane i postignemo bolje uslove za ljude da učestvuju u tome. Eto, tu bih negde stao, dao reč Đorđe. Đorđu. Inače ja onda masku da ne budem sad jedini. Dobar dan ili dobro veče svima. Moje ime je Đorđe Samardžija i ja sam po profesiji inženjer vazdušnog saobraćaja. Znači, stvarno imam u vrlo malo veze možda sa elektrotehnikom i sa solarnim panelima, ali iskoristit ću da kažem, redosled koji je Ana ispričala i Igor, znači čisto da kažem nešto o sebi. Ja sam do skora radio u korporaciji, ajde da kažem, kao inženjer, ali sam i paralelno bio i aktivista kroz organizaciju Jedan stepen Srbija, koja je osnovana još 2013. godine. I neki trigger, opet kažem, Ana je iskoristila tu reč okidač, meni okidač lični bio 2009. godina i propast ovog klimatskog samita u Kopenhagenu. Znači ja, kako kažem, mislim, tad sam imao 30 godina, još nisam imao ni porodicu, ali mi je bilo potpuno neverovatno da svet, to jest lideri svetski, nisu mogli da se dogovore oko nečeg tako očiglednog kao što su klimatske promene i da ono sedi u jednoj ovoj, kako se zove, sobi sede Obama, Merkel, ne znam ko je bio tad predsjednik Francuske, Putin i ono pet najmoćnijih ljudi u svetu i kao ne mogu da reše problem. Meni to bilo ono znak da u stvari političari ne mogu da reše problem, nego da moraju građani da krenu ono od ozdo na gore. I nekoliko godina nakon toga sam bio suosnivač organizacije Jedan stepen Srbija, čija je neka prva uloga bila ta promovisanje i podizanje svesti o klimatskim promenama. I 2015. do 2017. smo radili jedno istraživanje koje da kažem, ideja je, dosta smo razgovarali sa profesorom Đurđevićem o tome pre toga, tako da i ovom prilikom mu zahvaljujem. A istraživanje je bilo Srbija bez fosilnih goriva, to je Srbija bez CO2, i hteli smo da vidimo da li može da se napravi takav energetski sistem da nema potrebe da se koriste fosilne goriva. Tu je naravno solar odigrao u tom našem modelu, odigrao jako važnu ulogu, a ono što je bilo neko najvažniji zaključak celog tog istraživanja koje smo radili studenti i mi članovi organizacije, bilo da u stvari trošak takve jedne tranzicije na 100% obnovljivi izvor energije bi bio manji, to jest investicija, bolje kažem investicija, nego zdravstveni trošak zbog zagađenja od uglja koji proizvode naše termocentrale i slično. Znači, i to je, kako kažem, ono bilo prvi put da mi smo do tad pričali o koristima obnovljivih izvora energije, ali to je prvi put bilo da ono vidimo brojevima da je tako nešto moguće. Posle toga, da kažem, opet još jedna neko važno shvatanje za mene, šta je bilo, jeste da, ok, pričamo svi o tome, a da li neko to radi? U stvari, da li neko tih, naše istraživanje pokazalo da, na primjer, da bi kada bi na sve kuće u Srbiji stavili solare i kada bi na sve degradirane zemljine ove površine kao što su deponije ili jalovište i slično, Srbija bi mogla čak oko 30% energije da, znači ne struje, nego energije sve ukupne da dobija iz solara. I ok, super, to smo mi počeli da zagovaramo, ali ok, neko treba da instalira tih 2 miliona sistema, neko od negde treba novac da dođe. I onda sam, kako kažem, napustio ovaj korporativni posao u struci, u avijaciji, i prešao sam u preduzetnike.
sad sam počeo nešto da promovišem tu reč klimatski preduzetnik. Mislim, to postoji na engleskom, to jako lepo zvuči, ne znam kako zvuči na srpskom. Ovaj, i onda sam konkurisao za jedan projekat Climate Smart Urban Development od UNDP-a i Global Environment Fonda i Ministarstva životne sredine, zaštite životne sredine sa jednim inovativnim pristupom, u stvari solarnoj energiji, i na osnovu tog projekta, evo sad je pre nekoliko meseci počela da radi, ja ne znam, glupo mi je kažem moja, to je od moje firme u stvari, ovaj, solarna elektrana u Goričanima pored Čačka. To je samo 25 kilovata veličine, ali to je negde oko 30.000 kilovat sati godišnje, i u Srbiji zbog jako lošeg elektroenergetskog sistema to znači otprilike 30 tona CO2 manje. I u tom nekom druženju sa solarom, u stvari došao sam i do ovih sjajnih ljudi sa kojima smo onako započeli priče, i stvarno se nismo znali do pre dve godine. I počeli smo priču o tome kako u stvari da se građani uključe, jer, kažem, moje neko mišljenje je da od tih nekih velikih poruka i svega toga nema mnogo vajde dok ne krenemo zaista da šrafimo, ne kažem da svi treba, ali na svakoj kući u Srbiji može da se postavi solarna elektrana, i naš taj prirodni potencijal je mnogo veći, na primjer, nego od velikog dela Evrope, gde je solar već postao potpuno uobičajena stvar. Tako da treba da iskoristimo, osim što ćemo dobiti demokratičniji energetski sistem, tako što će svako da proizvodi struju za sebe i za još neke ljude okolo koji možda nemaju te kapacitete, imaćemo i decentralizovaniji, to jest otporniji sistem. Znači, kada negde nešto pukne i padne, ne mora da znači da ćemo svi ostati bez struje, jer je taj sistem decentralizovan. Takođe, država ili društvo ili zemlja, kako god da kažemo, koja proizvodi svoju energiju, ona je mnogo nezavisnija i na unutrašnjem i na međunarodnom planu. Znači, neće, kada mi budemo proizvodili energiju za nas, nećemo morati da trpimo pritiske iz inostranstva da uradimo neke, da kažem, ajde sad, dobre ili loše stvari, ali svejedno ne nešto što nam se sviđa. Tako da ima tu dosta koristi zašto vrsta energije, a opet, kao što sam rekao, znači, građani su u stvari ti koji će, bez obzira šta pričaju donosioci odluka, i to građani su ti koji će da iznesu tu energetsku tranziciju, i zbog toga energetska zadruga jeste jedan od načina kako da se ljudi samo organizuju. Hvala. Đorđa poznajem, Anu poznajem mnogo duže nego što ona misli. Prvi put sam se susrela sa vašom pričom u Skupštini i bilo mi je začuđujuće da tako nešto može da se desi kod nas, da neko ima tako sjajnu ideju, a da mu se ne da da je sprovede. Prosto nije dozvoljeno, mislim da to mi je bilo šokantno. Pa Srbija ima za oko 30% veći potencijal od Nemačke, ako dobro primećujem, ako sam dobro pročitala. Nemačka danas već preko 10% električne energije iz solarnih panela u svom državnom budžetu proizvodi. Danas čitam jedan članak na portalu Balkan Energy News, gde planiraju plodnu zemlju da iskoriste za solarne panele. I prvo što vidim, to je da ne dozvoljavaju decentralizaciju proizvodnje električne energije. Znači, to su neki lobiji koji pokušavaju da i tu vrstu energije drže pod kontrolom. Svaki krov, evo, kao što ste rekli, ako bi se pokrio solarnim panelom, koliko bismo mi mogli u državnom budžetu da proizvedemo. Ne znam koliko ste upoznati sa novim prostornim planom Srbije,
da li je neko video. Ja sam to malo ispratila, čak sam imala i reakcije i primetbe i išla sam u Ministarstvo građevine na javnu raspravu koja se odvijala u 5 dana zato što je bilo toliko primetbi da nisu mogli u jednom danu da je organizuju, nego u 5 dana na po 2 sata su se menjali po 50 učesnika. U tom planu zacrtano je 40 rudnika, od čega 10 rudnika litijuma, znači onih katastrofalnih rudnika koji se otvaraju po pustinjama, a ne u plodnoj zemlji kao što je Srbija, i plus 6 dodatnih termoelektrana. Da, na lignit. Tako da se iskreno nadam da ćemo taj plan oboriti, da od toga neće biti ništa, ali mislim da moramo biti svesni da imamo vladajuću klasu koja apsolutno nema sluha za ovo što se ovde priča. Eto. Evo, meni je jako zanimljivo kako funkcioniše model zadruge. Pročitao sam naravno sve informacije sam dobio na vašem sajtu i znam naravno i pratim aktivnosti, posebno Stelta, znamo se dugo godina. I sad je ključno pitanje te ideje da građani mogu da proizvedu jedan sistem koji će biti samoodrživ i koji će obezbediti određeni nivo energije, jel, za potrebe, to ćemo sad videti ili možda da kažete vi koga i u kolikoj meri. Ali kako ćemo sada to sve da uskladimo sa ovom politikom što ste vi spomenuli, gospođo Đorđević, kako ćemo da uskladimo sa državnom politikom koja bi trebalo da prati sve te legislative i sve to što ne prati, ali što svi znamo, i kako možemo da napravimo balans između te inicijative i da možda iskoristimo da se čak i nametne, da se proizvede jedan ambijent u kome će možda te nekada u nekom trenutku državne institucije koje vode brigu o tome, a zapravo i ne vode, da prihvate takav jedan model ponašanja. Koliko je to realno? Koji je vaš model i metod dijaloga između građanskih potreba i onoga što nam se nameće od ozgo? Znači, vi krećete od ozgo, ali nameće nam se od ozdo, a nešto nam se potpuno drugačije nameće i dolazimo u situaciju neminovne kolizije. Kako vi vidite odgovor na to pitanje? U krug. Možda možemo ovo da povežemo sa ovim što smo mi inače mislili da bude sledeća tema, promena paradigme u proizvodnje energije i demokratizacija te proizvodnje. Možda prvo za početak mi kao korisnici struje koja se proizvodi, mi kao ono, čovečanstvo smo preko 100 godina bili ti na kraju te žice, na kraju tog kabla. Znači, nama je stizala ta struja od nekle, mi smo slabo znali odakle ona stiže. Sada imamo neku ono bolju sliku odakle ona stiže nego što smo imali ranije, zato što su počela da isplivavaju sva ta pitanja oko zagađenja i, na primjer, kopova koji se nalaze tu jako blizu Beograda i tako dalje. Ali u stvari nismo postavljali u pitanje to da nama ta struja stiže, da smo mi krajnji korisnici i da li mi možemo da budemo nešto više od korisnika. I sada, već ono 10 godina, u stvari ta paradigma se potpuno menja, s jedne strane zato što je tu moguća tehnologija sa kojom mi u stvari možemo da postanemo ti proizvođači. Solarni paneli su jedan od tih modela koji su najpristupačniji nama kao običnim ljudima, ali postoje i drugi, naravno. S jedne strane tehnologija, s druge strane se i menja i ta neka legislativa. I ona se menja, na primjer, na evropskom nivou i možda o tome možemo malo da pričamo duže, zato što mi bili dosta i aktivni sada oko ovih zakona o korišćenju obnovljivih izvora energije, koji je u principu sada i kod nas počeće da se primenjuje, a u stvari na neki način je kopija toga što postoji na nivou Evropske unije. I
ono što je zanimljivo za nas je kontekst da u Evropi postoji već preko 3000 energetskih zadruga i da mi u stvari možemo da učimo na tom iskustvu koje postoji već u drugim sredinama i kontekstima. Možda, Igor, hoćeš ti da kažeš nešto o tom zakonu i kontekstu, mislim, širem? Pa da, evo, možda zato što sam toliko dugo radio na tim negativnim kampanjama, možda sam se uželeo neke pozitivne priče, pa meni recimo to što se taj razvoj koji je sada trenutno u toku, bez obzira na aktere i tako dalje, deluje pozitivno. Mislim, još je rano reći koliko će, kako će se to završiti, zato što je đavo u detaljima, a u tom smislu, u ovom kontekstu, ti detalji su podzakonski akti koji su sada u procesu izrade. Dakle, ne znam kada je to bilo, početkom ove godine je u dosta ubrzanom postupku Srbija usvojila paket energetskih zakona. Srbija je imala taj džinovski zakon o energetici koji je jako bilo teško zapravo dirati, jer jednom kad ga otvorite, onda dosta tu stvari može da se otvori kao pitanje i mislim da je jedno rešenje dobro nađeno, da je zakon o obnovljivim izvorima energije izdvojen i da sada imamo jedan relativno, moram da kažem, savremen zakon o obnovljivim izvorima energije koji je u skladu sa nekim i direktivama Europske unije i nečim što je naša obaveza po tom ugovoru o energetskoj zajednici. Ne znam koliko ljudi znaju, ali prosto Srbija je članica energetske zajednice koja je kao neka vrsta predvorja Evropske unije u smislu energetskih politika, znači transponuju se neke odluke iz Evropske unije možda i ranije nego što bi to bilo kroz proces pridruživanja. Tako da taj zakon sada, zakon o obnovljivim izvorima energije i izmene i dopune zakona o energetici, takođe i delimično zakon o energetskoj efikasnosti, nisam siguran koji je tačan naziv, uvode neke nove igrače na tržište i između ostalog ne uvode energetske zadruge, one nisu spomenute, vrlo verovatno zato što se jednostavno radilo na tome da se iskopiraju ta neka rešenja iz direktive Europske unije, što nije loša stvar u smislu toga da imamo slične zakone kao i naša bliža i dalja okolina. Tako da sada imamo u zakonu energetske zajednice. To su neki entiteti koji, gde građani mogu da učestvuju u proizvodnji električne energije, skladištenju, transportu i tako dalje, ili kroz neke svoje, da kažem, načine udruživanja ili zajedno sa, recimo, opštinom i čak i sa nekim malim srednjim preduzećima. Nešto što bi bio ekvivalent ove naše priče, samo malo sa širim brojem aktera. Znači, energetska zadruga, ali minus možda demokratsko, recimo, način odlučivanja. Druga stvar koja je uvedena, to su prozjumeri, odnosno u zakonu su nazvani proizvođač, kupac proizvođač, a to je ono što je Ana htela da bude, a nisu je dali. Znači da kupac proizvođač se kaže u zakonu, ili bilo rešenje jedno prokupac, ali nije prošlo, pošto je kao proizvođač i kupac istovremeno, jel? Ali to je dobra stvar, to je ono što... Da, ali to je ovo, znači to je jedna dobra stvar, znači to je sistem u kojem, jel, može građanin da postavi panele na svoj krov, građanka, i da u trenutku kada proizvodi više nego što troši, može to da izveze u mrežu i da za to dobije određeni kredit koji se onda prenosi u naredni mesec, da sad ne objašnjam tehnikalije. Možda jedno ograničenje u tom konceptu kako je sad uveden kod nas je da ne možete da proizvedete više energije na godišnjem nivou, odnosno možete vi da proizvedete više energije na godišnjem nivou nego što potrošite, ali neće vam biti nadoknađeno. Tako da je to neki ograničavajući faktor koji ima i svoje neke tehničko opravdanje, jer mislim da se inženjeri dosta plaše sa tog naleta, ne znam, nekog solara, kako će uticati na distributivnu mrežu. Znači, postoje energetske zajednice, postoje prozjumeri i postoji takođe nešto što je još uvek nerazvijeno i na evropskom nivou, a to je agregacija. A to je zapravo ono što na neki način Elektropioniri želi da radi. To je
agregiranje više raznih proizvođača električne energije ili mogu da budu neke druge vrste energetskih usluga, ali ajde kažemo proizvođača, tako da udruženo deluju na tržištu. I to je nešto što zapravo Elektropionir ima kao neku vrstu ambicije. Mi, kako smo počeli od Aninog krova, nekako i dalje gravitiramo ka toj ideji da se najviše pričamo o tim individualnim malim proizvođačima. Recimo, energetske zadruge u Danskoj i drugde, to su čak i neki ono mamuti u smislu da desetine hiljada ljudi učestvuju, oni poseduju megavate, vetroelektrane koje su po nekoliko desetina megavata. To može da bude možda i naša priča, ali nas zapravo možda najviše u ovom trenutku zanima i ti mali distribuirani izvori i kako ih zapravo skupiti da budu što bolje predstavljeni na energetskom tržištu, da nastupaju zajedno. Tako da, eto, taj agregator možda bude pružao tu mogućnost, agregator kao pojam, a kako će to izgledati u stvarnosti, vidjet ćemo kada budu usvojeni podzakonski akti. Sad ja spominjem samo ove detalje vezane za zakon koji su, da kažem, relevantni za ovu priču. Ima ih mnogo drugih stvari, uvedene su aukcije za obnovljive izvore energije i generalno je dobar smer, ali treba vidjeti kako će biti implementacija, kao i uvek, jel? Ne znam, ćeš ti nešto da dodaš, Đorđe? Pa, jedino možda nešto opet na ovu temu demokratizacije, jer to je opet jedna od stvari koju u suštini tehnologija solarne energije u stvari i nekako najlakše omogućava, jer vi u zavisnosti kolika vam je kuća ili koliko vam je duboko novčanik, u stvari vi možete da birate veličinu elektrane. I jedne godine možete da stavite nekoliko panela, sledeće godine još više i slično. Znači, prilično je ono što ljudi kažu skalabilna tehnologija, to je jedna stvar, a druga stvar je i, znači, moguće je da čak i građani koji nemaju, na primjer, lokaciju gde bi postavili, mogu da se kroz zadruge ili zajednice udruže, pa da na nekim mestima naprave veće elektrane i da na taj način ubiraju u stvari prihod od te proizvedene struje. Tako da to je opet sve u tom nekom smislu promena te paradigme, da ne moramo mi samo da čekamo u stvari da nama neko isporuči struju, nego možemo i da sami odradimo. I to u suštini i sa neke strane ja mislim da daje i priliku građanima da se uključe i u globalnu klimatsku akciju, jer evo sad imamo 40 stepeni napolju, klimatske promjene su ono nešto što je više zaista nema potrebe da bilo sa kim pričamo i da ga ubeđujete, nego ajde da pričamo o rešenjima. I dosta ljudi kažu, ej, a kako, šta ja mogu da uradim sa klimatskim promjenima? Pa eto, na primjer, možeš da instaliraš 1, 2, 3, 4, 5 kilovata solara ili se udruži sa nekim drugim pa napravite zajedničko nešto veće i na taj način u stvari znači niste samo nemi posmatrač katastrofe koja se odvija, nego u stvari imate priliku da rešite stvar. Ne znači da učestvujete da pomogne, nego bukvalno je energetska tranzicija jedno, to jest ne jedno, nego najvažnije u stvari rešenje u klimatskim promenama, jer ako pogasimo elektrane na fosilna goriva, pre svega mislim na ugalj, mi smo rešili preko, ne znam, 50-60% u stvari problema. I ono što je najvažnije u stvari jeste da ta tehnologija postoji. Ne moramo mi da izmislimo nešto sada, ne treba čekamo iz laboratorije nešto novo, nego to već postoji. Dobar dan svima, ja sam Biljana, radim za Sekretarijat energetske zajednice i hvala Ani što me pozvala. I evo, htela bih da podelim sa vama da Evropska unija, Evropska komisija je danas u stvari dala predlog izmene direktive o obnovljivim izvorima energije i sad imamo novi target koji, mislim, prolazići će kroz proceduru, legislativnu proceduru, znači to bi možda se usvojilo tek kroz dve godine, ali će biti 40% do 2030. Znači, ovih sada što postoji 32, znači to se povećao. Tako da su definitivno ambicije Evropske unije veće i veće. Uvodi se Carbon Border Adjustment mehanizam, što znači da će
izvoz struje da se izvoz struje koja se proizvodi znači iz fosilnih goriva CO2 će da se oporezuje i to je ono što očekuje i nas ovde kroz kroz neki rad sekretarijata i implementacije propisa ovde. Mi u sekretarijatu se trenutno bavimo izradom dokumenta koji će policy guidelines za for energy community, znači negde interpretiramo direktive i definicije koje su tamo date i pokušavamo da razumemo i da damo neke preporuke kako to da se u stvari kako da se implementira kod nas, kako prvo da se transponuju naše zakone, kako posle da se implementira i definitivno ima dosta izazova. Neki od izazova su to da energetske zajednice ne bi trebalo da imaju profit, odnosno da imaju profit, ali ne da se distribuira članovima, što jeste u stvari jedna od stvari koja se dešava danas u zadrugama po Evropi. Tako da kako napraviti da one stvarno budu neprofitne i neke mnoge druge, da, mnoge druge nedoumice. Mislim da Elektropionir super napreduje u tom smislu, ali da svakako nam treba dobra regulativa da bi se sve to isprovelo. Mislim, sama definicija energetske zajednice u direktivi obuhvata, ne ograničava da to bude zadruga. To može biti i udruženje, može biti i bilo koji neki drugi oblik, sve dok ispunjava one kriterijume koje ta definicija daje, u smislu da je neprofitno, da su članovi, ne znam, građani, kako već ide, ili da primjer što se tiče, ili da efektivnu kontrolu imaju građani koji su u blizini tih nekih postrojenja. Tako da mislim da naš zakon nije isključio zadruge kao takve, jer da, energetska zadruga potpada pod taj pojam energetske zajednice, samo je bitno da radi tako da ispunjava sve ove kriterijume direktive. Nadam se da će to sve uspešno da se sprovede. Hvala. Hvala. Ćao, ja sam Peđa, bavim se svim i svačim vezano za ekologiju i energetiku. Između ostalog, jedan sam od najnovih elektropionira i jako mi je drago da mogu da sarađujem sa ovim ljudima koje znam zapravo godinama iz nekih različitih priča i obradovao sam se kad sam dobio mogućnost da postanem i član zadruge i da radim. A moje pitanje je zapravo možda za svo troje, možda najviše i za Igora. Pošto si pominjao da se prešlo sad na sistem aukcija, godinama je bio kao sistem subvencija za obnovljive izvore energije i moje pitanje je zašto se država Srbija plaši solara, pošto je subvencija za solarnu energiju bila ograničena na 10 megavata, dok je, na primjer, za vetroenergiju, koliko znam, 500 megavata, dok za hidroenergiju, to je za mini hidroelektrane, je bila neograničena. I zašto se kao najviše sputava solarna energija? To je pitanje za ljude od pre 10 godina možda, zato što je taj sistem postavljan pre 10 godina. Ono što ja pretpostavljam iz nekih, da kažem ovako, kada pričate sa ljudima koji rade u tim, ne znam, ministarstvima ili ljudima koji se bave energetikom, koji su inženjeri i tako dalje, je prvo da su se oni plašili kako će to uticati na energetski sistem. Oni, prosto postoji ta vrsta nesigurnosti, kako će izgledati taj energetski sistem kada se više ne bude zasnivao na, ja ne znam kako se to kaže na srpskom, ali tom base load kao energije. Znači imaš kao jednu elektranu koja zna se koliko proizvodi, vrlo je pouzdano, može da se predvidi kako će da se ponaša ako nešto, da kažem, se ne pokvari i tako dalje, a sada odjednom će biti sistem u kojem ima jako mnogo malih i distribuiranih izvora energije koji pritom takođe imaju taj, da kažem, nestalan neki rad. Znači, nekad ne duva vetar ili sunce izlazi i zalazi i tako dalje. To je prosto teže za menadžment. I mislim da je prosto bio taj neki možda i otpor, ne mogu sada tvrdim, ali prosto kako će se energetski sistem suočiti sa nekim velikim prilivom solara.
To je jedna stvar. Druga stvar je što je tada solar još bio skup u odnosu na sada. I onda su i subvencije bile dosta visoke i prosto možda su pokušavali da ograniče taj neku vrstu udara na džep svakog od nas, jel? Pošto se ti sve te subvencije dolaze, zapravo najviše finansiraju sa računa za struju. Tako da, opet sad ja nastupam kao neko ko brani, to nije bila dobra odluka da se ograniči solar na 10 megavata, to je prosto, to je smešno za zemlju koja je na geografskoj širini kao Srbija, ali postojali su te vrste strahova, mislim isto i za vetar i za solar, samo što je vetar možda imao, da kažem, organizovanije industriju koja je nastupala takođe na neki način da proizvede neku vrstu pravila, tako da je za vetar je bio taj ograničenje 500 megavata. Ali 500 odnosno na 10, tako da to jeste velika razlika i svakako nije opravdano. Ne znam šta bih dodao, mislim da je to prosto nešto što... Da se zapravo i naša država plaši demokratizacije, zato što mnogo je lakše demokratizovati i imati demokratiju energetsku u solaru, gde ljudi mnogo manje para treba da ulože nego u vetroelektrane ili u drugim stvari. I zbog toga je meni jako interesantna energetska zadruga kao princip demokratizacije energetskog sektora. Moguće, kažem, ne mogu da tvrdim, mislim da je, da je dosta tu faktora umešano i da... Mislim da nije tako prvolinijsko neko razmišljenje i među tim ljudima koji su, da kažem, dosta dugo u sektoru, ali imajte neku vrstu konzervativizma, jel? Prosto ljudi su navikli na jedan način proizvodnje i sad ih treba i ubediti polako da, ubediti, mislim, moraju da shvate da je to praktično neminovno i da će morati nešto da se uradi svakako, jer to, taj solar i vetar dolaze zato što su jeftini sada. I morat će da se prilagodi sistem, ali dosta inercije u tom smislu i ja, čak se vidi recimo kod nekih think tankova koji su ne znam, pre 10 godina bili vrlo kao striktni, da ne može 100% recimo da bude zasnovan energetski sistem na obnovljivim izvorima, sad se to menja polako, tako da ja bih im dao još malo fore. Ovako, meni je jako drago da čujem da se zakoni menjaju i nadam se da će se menjati u sve boljem i boljem smeru i da ćemo na neki način evolvirati u ovoj našoj, da ne kažem kako, zemlji. Ali mene u suštini zanimaju vrlo neke možda praktične stvari. Kako se postaje član zadruge, kako pojedinac instalira solarne panele, šta mu je sada u ovoj zemlji najpraktičnije da uradi, koliko se to košta. Neke vrlo, mislim, zaista me zanimaju vrlo praktični koraci. Kao korak jedan, korak dva, korak tri. Zatim, evo za početak, imam još pitanja. Nama je ovdje na sljedeći bila zadruga kao način organizovanja, tako da se to sada povezuje sa ovim. Možda ćemo tim konkretnim koracima da se bavimo malo kasnije, zato što bih možda prvo htjela da uvedem šta je to zadruga, kako zadruga se organizuje, koliko zadruga ovakve vrste postoji kod nas i tako dalje. Mislim, zadruge, naravno, znate, u Srbiji postoje jako dugo. Mi imamo zadružni savez koji postoji od 1896. U Srbiji postoje i drugi neki zadružni savez i lokalni i tako dalje. Energetske zadruge su nova vrsta zadruga i u Srbiji trenutno postoje dve energetske zadruge i obe su registrovane u poslednjim mesecima 2019. godine. U novembru 2019. prva energetska zadruga koja je registrovana je u Šapcu, Sunčani krovovi, i ona je krenula kao inicijativa grupe pet ljudi u sponi sa lokalnom termoelektranom, toplanom, gde je direktor te toplane u stvari pozvao
ono, uputio poziv grupi građana da na krovu toplane postave malu solarnu elektranu. Ta solarna elektrana je postavljena prošle godine, prošlog leta. Ona ima jačinu 3 kW, to je malo veće od ove kod mene na krovu. Znači, ova kod mene na krovu je 2 kW, to je 8 solarnih panela, a ova je jednu trećinu veća. Da. Znači, to je vrlo mala skala, da kažem, te elektrane, ali sa idejom da se tu doda i tako dalje. Mi smo se registrali kao energetska zadruga bukvalno na kraju 2019. godine, dva dana pred kraj 2019. godine. I kao što smo rekli ono ranije, mi se nismo znali ranije, sreli smo se u nekim ono... s nekim sticem okolnosti. U stvari, sreli smo se, Đorđe, i ja sam ovde donela, zato što Mark, koji nije mogao da dođe, ovaj, je poslao senzor za merenje zagađenja vazduha. Možeš da ga izvadiš. I ovaj, Mark uglavnom se ovim bavi. On je, radi taj do it yourself i pravi raznorazne te gadžete, odnosno aparature sam. I ovo je taj senzor za merenje zagađenja vazduha koji on napravi. On je ovako dosta čist zato što stoji kod nas unutra kao referentni koliko od tog zagađenja s polja ulazi unutra. A mi imamo i filtere i svašta, tako da je dosta čist. Ali evo, mogu da ga pošaljem. I na jednom tom skupu, kada je u stvari su bili napravljeni 30 ovih merača na kojima je radio Peđa, između ostalog, u Bošu, smo se mi sreli prvi put i tada smo krenuli da pričamo o solaru i tada je u stvari krenula priča o zadruzi. I ono što je bilo interesantno, nekoliko meseci posle toga se desio jedan skup na kome si ti bio kao publika, gde je pričano o energetskim zadrugama, mislim da je organizao Mikser festival i taj događaj je organizovala Staša, koja je onda postala isto članica naše i sad i direktorka naše energetske zadruge kasnije. Tako da je to bio neki spoj, neke situacije koje su dovele do formiranja elektropionira kao energetske zadruge. Sad, zašto zadruga? Nama je taj demokratski način upravljanja organizovanja, mislim, makar meni, ja sada koliko vidim i svima ostalima, bio od samog početka jako bitan i zadruga je nekako bio prirodan, da kažem, format, a između ostalog već su postale energetske zadruge koje su mogle da nam budu kao referenca i jedna od njih je Zelena energetska zadruga u Hrvatskoj, koja postoji već nekih 7-8 godina i oni su nam bili inspirativni ono kao primer, ali ono što smo shvatili da je Zelena energetska zadruga dosta se bavila u stvari širenjem te ideje same, ali u stvari nije se toliko bavila samom proizvodnjom energije i mi smo na početku kada smo krenuli, u stvari naša osnovna ideja, mi hoćemo da pravimo struju. Međutim, očigledno je raznorazne peripetije postoje na tom putu proizvodnje struje i jedna od prvih stvari sa koje smo krenuli da radimo, podržala nas je jako brzo Heinrich Bell fondacija, koji su prepoznali potencijal ove ideje organizovanja i ono što smo mi krenuli da radimo u okviru tog prvog projekta prošle godine, je bilo mapiranje procesa, to koji se ti, Katarina, pitala, šta su koraci, kako se dolazi i onda smo se prestravili kada smo napravili u stvari taj pregled koraka. E sad, kako ti koraci, mislim, naša ideja je bila da u praksi sa ovom elektranom koja već je instalirana na našem krovu, mi u stvari prođemo kroz tu čitavu proceduru i postanemo zvanično prozjumeri, gde, odnosno ti kupci, proizvođači ili prokupci, gde bi zadruga igrala svoju prvu ulogu. Znači, u tom našem prvom modelu, pošto je jedno od glavnih ograničenja je da neko ko postavi solara hoće višak, znači te proizvedene energije, to znači ono što se ne potroši trenutno u domaćinstvu, da pošalje nazad u mrežu, mora da bude pravno lice. Što znači da, na primjer, ti hoćeš da staviš na tvoj krov neko i moraš da imaš neko pravno lice. I onda smo mi razmišljali, nama su u početku nudila nam je firma koja bi otkupljivala od nas energiju, a pa možete da registrujete firmu. I onda smo mi počeli razmišljati, čekaj, da bi
od elektrane od 2 kilovata neki mali višak izvozili u mrežu, moramo da registrujemo firmu, plaćamo poreze, ne znam, sve ono što ide uz firmu. I onda u stvari je ideja bila da zadruga na početku igra to pravno lice za sve te male prozjumere širom Srbije, ne samo vezano za Beograd, mi jesmo registrovani ovde, ali da ona u stvari to pravno lice koje daje mogućnost svima koji postane njene članovi i članice da taj višak prenose u mrežu. Onda tu se uvek javljalo pitanje, a zašto taj višak ne čuvate u baterije? Zato što su baterije užasno skupe, koštaju mnogo više nego sami solarni paneli, čitava ta instalacija, možda čak i dvostruko više u poređenju sa samom elektranom. Tako da za bilo koga ko hoće da napravite neki mali solar, to je totalno neisplative su baterije. I u stvari ono što je, bi bilo prirodno, i to sad će verovatno i ovaj zakon omogućiti, je da u stvari mreža igra ulogu te baterije. Znači, to što ti preostaje u tom trenutku, ti šalješ u mrežu, vučeš iz mreže kada ti treba i onda se prebija to jedan na jedan. I da, i onda ta procedura, u stvari sada još, dok se ne napravi ova nova, vezano za novi zakon, ima 13 koraka. I mi smo krenuli da prolazimo kroz te korake i zaglavili smo se na trećem koraku kada smo predali zahtev za takozvani zahtev za projektovanje i priključenje. Da, uslovi za projektovanje i priključenje, takozvani magični UPP, koji se predaje zahtev elektrodistribuciji. I sad ovde za naš slučaj elektrodistribucija u Beogradu u Jevremovoj ulici zadužena za to, kažem u krugu autoputa, a van autoputa je, ne znam gde je ta elektrodistribucija, u svakom slučaju je elektrodistribucija. I ono na šta mi nailazimo je da 8 meseci čekamo uopšte da nam neko odgovori, a tih 8 meseci, mislim, trebalo bi da to traje mesec dana. Đorđe, ne znam koliko si ti čekao. 13 koraka, mislim, praktično možete da se, mogu da vas zakopaju na bilo kom, ono, otprilike. Znači, tako da, sad, to je u stvari još jedan od tih pokazatelja, u stvari, koliko je regulativa i uopšte ljudi koji sprovode tu regulativu, uopšte, kako, ne bih rekao dobronamerni ili nedobronamerni, jer zaista ne znam njihove stvarne interese, ali jednostavno ono, ako hoćete da uvedete promenu i ako hoćete da proizvodite čistu energiju, pa to baš i nije toliko jednostavno. I u suštini ideja zadruge jeste da se na slučaju ovako kao Anine elektrane u stvari specijaliziramo i da pomažemo ljudima u različitim fazama njihovih investicija, odnosno različitim koracima u ovoj proceduri. Da, i možda samo da kažem da neke ono celine tih 13 koraka, pošto stvarno da ne idemo u detalje, ali veliki deo te procedure je vezano za građevinski deo. Sad možete se pitati kakav građevinski deo postavljam, ono, panele ove debljine na krov, bilo ravan, bilo kos. Ne, mora da se prođe kroz čitavu proceduru za dobijanje takozvane male građevinske dozvole da bi se to postavilo na krov. I sad za tu proceduru, na primjer, treba projekat, građevinski projekat, elektroprojekat, statički projekat, treba geodeta da izađe na lokaciju, da tu lokaciju premeri. I onda to sve treba da se spakuje, znači neko treba da to sedne nacrta i da to spakuje u elaborat i onda se to predaje takozvanu CEOP proceduru, to je procedura za građevinsku dozvolu koja bi trebala da traje relativno kratko. Međutim, ovaj deo vezano za elektrodistribuciju, zato što oni to ne žele, nije deo te procedure i to ide zasebno. I taj, na primjer, korak, mi nismo ni krenuli da radimo ovaj deo građevinski, zato što su ti uslovi neophodni da bi bili deo ovoga procesa za građevinsku dozvolu. I onda jednom kada se, znači, dobije ti uslovi, kada se prođe kroz ovaj građevinski deo, možda samo da kažem,
cene toga, dobro, ili možda mogu da kažem kasnije. I sada, znači, taj građevinski deo i kada se to odobri, onda se postavi instalacija, znači instalira se na krov, to traje jedan dan. U poređenju sa svim ovim ostalim što traje on mesecima, a čak i godinama. Ove, kada se, znači, završi, onda se odobrava građevin sa građevinske strane, to, ta postavljena elektrana i priključuje se na mrežu. I onda posle toga ide korak, ako neko želi da postane proizvođač iz obnovljivih izvora energije sertifikovani, onda prolazi kroz proceduru toga, dobijanja toga i u stvari u tom delu, posljednjem delu, do sada je potrebno da postoji snabdevač energijom, to znači firma koja želi da otkupi tu energiju. I sada elektrodistribucija, odnosno EPS, tu energiju ne otkupljuje koliko mi je znamo. Ne znamo slučajeve, jedina firma za koju mi znamo koja to radi i želi da sarađuje i sa kojom mi već uveliko sarađujemo je privatna firma koja se zove Energia Gas and Power, koja je sa nama u dogovoru spremna da kad prvi slučaj bude spreman, otkupljuje taj višak energije. E sada kada bude ovaj novi zakon proradio, odnosno kada ti uslovi, ovaj, odnosno ta podzakonska akta i proceduru budu profunkcionisali, tada će elektrodistribucija po zakonu morati da preuzima te viškove, znači neće morati se bavim ovim nekim drugim pronalaženjem kanala. Ove, ali ono što je interesantno da će se to neto merenje, sad postoje dva termina, neto merenje i neto obračun. Neto merenje znači to prebijanje jedan na jedan. Ja pošaljem u mrežu, toliko mogu da povučem i na kraju godine, a ta godina se računa od 1. aprila jedne godine do 31. marta sljedeće godine, zato što je to taj neki period gdje će se ono što se akumuliralo tokom leta potrošiti tokom zime i onda tako počinje sljedeći ciklus. Ovaj, i tu se to znači prebija. Međutim, po onome što smo čuli u stvari na seminaru koje je organizovala energetska zajednica, mislim početkom 2024. godine, koliko se sećam, će se neto merenje ukinuti na nivou čitave Evrope i onda se prelazi na sistem neto obračuna, gdje onda više nije ta razmena jedan na jedan, nego u stvari postoji to neko obračunavanje i više ta logika će se promeniti. I onda u stvari u toj situaciji mi smatramo da uloga energetske zadruge može ponovo da postane bitna, zato što do tog trenutka će ljudi moći da proizvode ovaj, pojedinačno i da to jedan na jedan razmenjuju, ali onda od tog trenutka mi mislimo da to ukrupnjavanje i povezivanje samih proizvođača, znači malih elektrana, dobija novi neki smisao i možda možemo o tome da pričamo malo kasnije. I sad sam samo htjela se vratim na trenutnu cenu ovoga svega. Nama se sada prezentuje, pošto u medijima je, vidjet ćete mogućnost solar, možete da postavite na svoj krov, ubrzana procedura, bit će subvencije i tako dalje. Međutim, nigdje se ne pominje cena same procedure. Pominje se, na primjer, da elektrana od, evo ja mogu da vam kažem, ova od 2 kW koju smo mi postavili 2016. godine koštala 3000 evra, njena cena je danas 2000 evra. Znači ono stvarno pada, ta investicija. Međutim, procedura po ovih 13 koraka koje sam objasnila, danas košta oko 1500 evra. Znači sama procedura prolaska kroz to. Znači to je jedna trećina te ukupne cene, što apsolutno obesmišljava ceo proces. I sada, mislim, na primjeru Holandije, koju znam, zato što tamo sam i delimično i dalje delimično živim, tamo je ta procedura košta 0 evra. Znači, kupite solarne panele, na primjer, u IKEA. Postavite na krov. Možete postaviti sami, zato što je to dosta jednostavno uputstvo. Kao, ako ne znate sami, dođe neko pa vam postavi. Kabel se priključuje na onaj razvodnu tablu. Razvodne table su nameštene tako da mogu dvosmjerno da primaju energiju i da šalju nazad u mrežu. Kod nas, na primjer, mi imamo sada instalirano brojilo koje to može da radi, ali ono nije naštelovano da to radi, nego morate dodatno da platite elektrodistribuciji da promeni, promeni softverski, da napravi neki drugi kod koji će ga prebaciti da može da meri i drugi pravac.
Znači, evo sad pričam u Holandiji, znači nema plaćanja toga, nema nikakve građevinske dozvole za sve što se nalazi u ravni krova. Ako je ravan krov, treba da bude određenu razdaljenu, udaljeno od ivice krova i to je to. Znači, bukvalno, i dok ovde uslovi znači, za priključenje ne budu jednostavni, možda neće, ne nula, ali jako jeftini, mislim da će jako teško biti da mali solar zaživi za ovako male projekte. Tako da je jedna od stvari koju mi guramo i stalno o tome pričamo je ova cena, zato što ljudi nisu svesni tog dela i on se jako malo spominje u bilo kojim tim nekim medijskim nastupima o solaru. Hoće neko više o zadruzi da priča? I o Reskopu i o... Šta postoji u svetu? Pa ja mogu Reskopu, ne znam toliko. Pa ne, možda različiti modeli na zadruzi, šta kako? Može to interesantno. Da, pa mi smo skoro postali članica tog Reskopa. To je, da kažem, krovna organizacija energetskih zadruga u Evropi. Ima neki mali sekretarijat, ja mislim, u Briselu, pretpostavljam, ali uključuje, koliko se rekao, 1900 energetskih zadruga. Šta je, nije uključeno? Aha, ok. I tu su stvarno najrazličitije zadruge u pitanju. Ja sam već spomenuo da postoje te neke koje su jako velike. Znači, tu su... Barem dve su najpoznatije, jedna je u Flandriji, a druga je u Kataloniji, koje obe imaju po desetine hiljade članova i koje, recimo, ta u Flandriji poseduje te neke velike, da kažem, kapacitete vetrogeneratora, a ova u Kataloniji je zanimljiva zato što je izrasla iz nekog drugog principa gde su prvo nudili uslugu gde su oni krenuli zapravo prvo da prodaju uslugu, prodavali su zelenu energiju, odnosno ljudi su mogli se opredele da kupuju energiju koja možda ima manji otisak ugljenični nego ne znam, neka koju bi kupovali od nekog mainstream snabdevača, pa su vremenom koristili tu infrastrukturu tih desetina hiljada ljudi koji su imali kao klijente da počnu da ulažu i u projekte obnovljive energije. Tako da ima ti velikih, a ima ih jako mnogo koje su verovatno veličine kao što je Elektropionir i uglavnom po zemljama severne i zapadne Evrope, jer je tamo prosto bio taj neki zakonski okvir verovatno prijemčiviji za energetske zadruge nego u ostatku. Nažalost, mislim, vidi se baš na njihovoj mapi da istok Evrope, jug, praktično imaju jako malo energetskih zadruga. Tako da je taj zakonski okvir dosta bitan. U Srbiji postoji od pre par godina zakon o zadrugama koji to uređuje malo bliže i koji zapravo možda je neka vrsta otklona od onog modela koji je u Srbiji bio prethodnih 50 godina, gde je glavni primer zadruge su bile poljoprivredne zadruge. I postoji čak i neka vrsta, da kažem, odijum, ne znam kako bi nazvao, znači ljudi u suštini, postoji negativno značenje zadruga u istočnoj i jugoistočnoj Evropi, koje možda ima neke realne osnove, ali dosta je zapravo percepcija u pitanju da je to sad nešto što je bilo nasilno, da su ljudi uterivani u zadruge nasilno, a zapravo, eto, taj novi zakon praktično uvodi neke principe zadrugarstva koji postoje na nivou, mislim, sveta. Sad ne znam da nabrojim te principe, to može Ana možda, ali je zapravo ideja da je to nije ograničeno na određeni sektor, to može da bude bilo koja ekonomska aktivnost, a glavna neka karakteristika je demokratsko način odlučivanja. Znači, jedan član zadruge ima jedan glas. I postoje razne zadruge, postoje one koje su zasnovane na članstvu, kao što smo mi, znači ljudi uplate neko članstvo i postanu samim tim članovi, ali postoje ove koje su zasnovane na udelima, znači to su ono, kao shareholderi.
gde ti udeli mogu da budu nejednaki, ali i dalje osoba koja ima možda lupom 50% udela u zadruzi i dalje ima jedan glas. Tako da ta struktura sprečava tu neku vrstu da neko preuzme zadrugu na... Trebalo bi barem, mislim, postoje naravno načini da se i to uradi, ali, ajde da kažem, otežava to da se tim entitetima, kad recimo porastu na neku veličinu, upravlja nedemokratski, odnosno da samo jedna mala grupa ljudi odlučuje. Tako da je to bio isto jedan od razloga zašto smo, ja mislim, svi mi ovde zainteresovani za to, jer prosto želimo da to bude od početka nešto gde će obični ljudi imati svoj glas i moći da, mislim, u nekom trenutku možda i ovu ekipu koja je sada prosto i odluče da se, ne znam, zadruga razvija možda u drugačijem smeru kada se razvije, kada postane veća. Ne znam da li sada spomenem da mi isto želimo da ova zadruga bude masovnija. Znači, nije cilj da se ostane neka ekipica koja je trenutno u toj priči, nego je cilj zapravo masovljenje i uključivanje većeg broja ljudi, što naravno mora da se radi postepeno, jer i mi učimo u ovom procesu, da budem potpuno iskren, znači treba da izgradimo neku organizaciju koja je zasnovana na nekom horizontalnom odlučivanju, gde nema ono top-down, da neko određuje sve, a to treba uraditi tako da i ta organizacija bude efikasna i da ne zapadne u probleme neke, da kažem, da ne mogu da se donose odluke. Tako da, eto, to su neki izazovi sa kojima se takođe suočavamo. Opet je interesantno, zato što gradimo nešto novo, što ima par primera u Srbiji, ima primera dosta u svetu, ali relativno je nova ideja. Ne znam, ćeš ti, Đorđe, nešto da dodaš? Hvala. Jedino bi dodao ovo nešto što je Ana pričala o toj komplikovanoj proceduri. U suštini, šta je korist od udruživanja? Mi smo zajedno sa partnerima koje je Ana već pomenula aktivno učestvovali u ovoj javnoj raspravi o donošenju novog zakona i čak su i neke naše predlozi prihvaćeni od strane zakonodavca, što je u suštini samo dokaz da kad su ljudi udruženi, da njihov glas nekako vredi još više. Tako da s te strane, to je još jedna od dodatnih koristi, da građani imaju mogućnost da utiču na, mislim, u našem slučaju energetsku politiku, ali u suštini na bilo koju drugu politiku. Da, pa mislim, u suštini mreža elektrodistributivna je vlasništvo građana Srbije. Mislim, njom upravljaju EPS ili elektrodistribucija koja je njihov deo i iz te strane, da, mislim, taj problem što su veliki gubici, to je naš problem, to nije problem EPS-a ili nekog. Znači, mi treba da nekako kažemo upravljaču mreže da to poboljša. A što se tiče samih, zašto i gubite? Pa, mislim, to je pitanje za njih. Ja zaista ne znam ono ko, zašto se oni plaše. Mislim, ono, neko ko ceo život lopatom ubacuje ugalj u termocentralu i vi sada mu kažete da postoji vetrenjača ili solar, mislim, moguće da nije to baš tako lako shvatiti.
Tako je, to je jedna od... Naravno, naravno. Tako je, tako je. Tako je, tako. Mislim, gubici su delom i zbog toga kako je taj sistem organizovan. To je centralizovan sistem. Znači, vi ako živite u Kraljevu, vi dobijate struju iz Nikole Tesle. Ako živite u Subotici, znači, struja mora da pređe 200 km znači ona na svakom metru kabla neki elektrončić negde nestane, solar je upravo rešenje za takve stvari, jer vi imate na vašem krovu i trošite struju odmah dole, znači gubici su skoro nikakvi. Kažem, taj deo zašto se oni plaše, zašto se plaše za radna mesta, zato što jednostavno tim ljudima još uvek niko nije prišao i objasnio im da postoje rešenja upravo koje ste vi sada rekli. Znači, ne moraju da lopataju ugalj i da zagađuju nas 7 miliona kada postoje druge vrste poslova, je neki od njih su ti, i ideja jeste da se ljudima iz takvih firmi ponude uslovi pravedne tranzicije, znači da im se ponudi prekvalifikacija posla. I ja sam imao jedno, ono, da kažem, moje koleginici su jednom prišli na nekom događaju i rekli, ma to nikada neće da proradi, šta će da bude sa nas 20.000, misleći na zaposlene, a šta će da bude sa nas 7 miliona, mislim. I u tom smislu cela ta priča oko energetske tranzicije u našoj zemlji bi možda čak trebala da ide i mnogo lakše nego u nekim drugim zemljama, gde imate privatne proizvođače energije koje vodi samo, da kažem, profit i dobrobit njihovih, kako se zove, deoničara ili akcionara. Ovde smo mi vlasnici sredstava za proizvodnju. Znači, ovde bi bilo logično da to mnogo lakše ide i da kada nas 7 miliona kaže ok, mi više nećemo ugalj, da tog uglja više nema, a ne da izigravamo, da kažemo onako slabiju stranu i kažemo, pa znate šta, u prostornom planu je napravljeno mesto za 6 novih termocentrala. Za potrebe rudnika, ne znam. Da, mislim, to je nešto u čemu mi možemo da učestvujemo. I generalno svaka i priča, na primjer i Elektropionir, i jeste da pokažemo u stvari da građani su ti koji mogu da upravljaju ovim sistemom. Kao što je Ana na početku rekla, mi smo uvek mislili, mi smo negde na kraju i tu kliknem i trošim. Ne, ja mogu i da je proizvodim i kada naučim kroz zadrugu ili kroz neku zajednicu ili sam da mogu da proizvodim struju i solarne energije, zašto ne bi mogao da utičem i na neke druge načine proizvodnje. Tako da... Hvala vam na svim ovim objašnjenjima i nadam se da ćete se u ime svih nas boriti da se legislativa što više poboljša i sve procedure, pošto mislim da sada kako je preterano otežano, mislim, i finansijski i proceduralno, da bi se neko... da bi se ljudi nekako upuštali u to. Ja sama, koja sam jako zainteresovana, kad čujem 13 koraka i građevinske dozvole, ja prosto ne mogu sebi da to radim u svom životu, još i tu borbu da je... Kako? I hiljadu i po evra i tako dalje. Tako da mene između ostalog zanima i šta mi kao obični ljudi možemo da radimo po pitanju solarnih tehnologija koje su u manjoj skali, u smislu, ne znam, solarne kuhinje, na primjer. Ja znam da već postoje razne neke, mislim, može se to nazvati i proizvodi, ali razni aparatčići koje bi mogli na nekom mnogo manjem nivou da nam i olakšaju život i ulepšaju i da možda se približe svakodnevnom čoveku i solarnoj energiji kako to funkcioniše.
I da li biste vi možda, da li planirate da pravite možda neke radionice o takvim nekim praksama, procedurama i tako dalje? Previše pitanja sam postavila. Jeste, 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 uključen. Jedna od stvari kada smo krenuli da ono prolazimo kroz tih 13 koraka koje u stvari i dalje prolazimo i sada ćemo ih prolaziti po novoj proceduri kada bude, pošto ove smo obustavili, da kažem. Da, ove smo obustavili zato što nema smisla i prolazit ćemo ponovo kroz novu proceduru. I ono što je naš cilj je da mi napravimo uputstvo koje će biti onda koje će moći da koriste svi ostali koji hoće da instaliraju solar, tako da na taj način olakšamo ljudima i da stvarno ne mora svako da prolazi kroz to ponovo. Nama se, pa ne bih mogla kažem na dnevnoj bazi, ali ja, sad već skoro na dnevnoj bazi javljaju ljudi sa pitanjima kako da instaliram, koga mi preporučujete kao firmu da ovo uradi, imam lokaciju, ali nemam pare, imam lokaciju na pored autoputa ka aerodromu za veliku elektranu, onda nam se javila neka ekipa iz Subotice koja bi htjela na šljunkari bivšoj da pravi solarnu elektranu. Tako da je dosta interesantnih stvari se dešava i mi sada u stvari s jedne strane prolazimo kroz te neke praktične stvari, a s druge strane skupljamo znanje kako i usmeravamo se šta od svega toga da radimo. Mi imamo razne ambicije, možda možemo to i negde kasnije da pomenemo, ali jedno od njih je to povezivanje malih proizvođača, druga je zajedničko investiranje na nekim većim lokacijama. Jedna od dobro, možda da ne pominjem javno, na nekim drugim lokacijama. I treće je na neki način ta agregacija kojoj je Igor pričao, gde mi u stvari koordinišemo tu proizvodnju između proizvođača i funkcionišemo kao virtualna elektrana. Znači, puno malih je jedna velika elektrana, gde onda neko u jednom trenutku proizvodi, a drugi ne, pa mogu da vuku odatle, a deo toga mogu da budu ljudi koji nisu proizvođači, nego su samo potrošači, pošto nemaju mogućnost da instaliraju na svojim krovima. Znači neka tri različita modela koja razvijemo i na kojima ćemo fazno raditi. Ne možemo sve odjednom i nemamo kapaciteta za sve odjednom. I jedan važan element toga što radimo je što uopšte princip zadruge je edukacija. I mi smo ovoga proleća u aprilu pokrenuli prvu verziju kursa Solar tehnika narodu. I taj kurs nije bio nigde javno najavljivan zato što smo hteli da ga testiramo i na kursu bili pozvani samo ljudi koji su na neke načine već došli do nas i postavljali nam pitanja. Znači oni koji su bili najuporniji i koji su nas našli, iako nije postojao ni sajt, ali su nam stalno su nas zvrckali i kuckali i pitali kada će, kako da postanem član zadruge, kako da proizvodim struju. I mi smo onda napravili taj kurs i kurs je ispao super i Đure, na primjer, učestvovao kao prvo predavanje na tom kursu. Kurs je imao tri modula. Prvi modul se bavio klimatskim promjenama, drugi se bavio konkretno primjenom solara i treći se bavio zadrugom kao načinom organizovanja. I bilo je 11 mini predavanja u okviru toga koje su stvarno, mislim, bile dosta dobro koncipirane i mi planiramo, početkom oktobra napravimo sljedeću ediciju tog kursa i može. super. Evo, bit ćemo dvoje zainteresovanih. I da gradimo kapacitet također da zadrugari sami koji već prolaze kroz te stvari i pričaju o stvarima koje rade. I, na primjer, imali smo, na primjer, Filipa Kanačko koji radi u firmi koja se zove Net Invest. Sa njim smo imali dva predavanja. Jedno predavanje je bilo konkretno
kakve vrste tehnologija postoje, kako se instalira. I onda smo imali, na primjer, jednu sesiju koja je bila ceo dan u Čačku, u Naučno-tehnološkom parku, gde smo prolazili kroz različite, svako je imao svoj primer, šta bi, na primjer, hteli da instaliraju kao sami ili sa svojim stambenom zgradom i tako dalje. Onda smo pravili kalkulacije od toga koliko može da se proizvede, koliko bi finansijski bilo potrebno, za koliko bi se otplatilo i tako dalje. Išli smo da vidimo Đorđevu elektranu u Goričanima, pričali smo o zakonima, o tim novim legislativama, šta one donose, kako funkcioniše zadruga i taj čitav paket, da kažem, je prošao nekih 11 polaznika koji su dobili sertifikate. I na kraju tog kursa smo imali upitnik i upitnik je imao ono kao evaluaciju čitave priče, ali je bilo i pitanje da li želite da postanete član zadruge sada ili nekada u budućnosti, ili tome uopšte ne zanima. I od 11 polaznika, 5 je bilo zainteresovano da odmah postanu članovi zadruge i 3 su već sada članovi zadruge. Tako da je taj kurs na neki način pripremna faza za ulazak u zadrugu, zato što neki ljudi shvate posle toga da u stvari možda to što oni žele ne moraju da budu članovi zadruge. Ono što smo i mi shvatili da ne mora u stvari svako da bude član zadruge. Sada u ovoj fazi su članovi zadruge oni koji su stvarno zagriženi da guraju ovo celu konceptualnu i tu proceduralnu priču, a nema svako energije i vremena za to, već da oni koji samo hoće da proizvode, oni za sada mislimo da će oni biti kooperanti, to su znači oni koji sarađuju sa zadrugom, ali nisu neophodno članovi, da kažem, tog tela skupštine koja u stvari donosi odluke i upravlja zadrugom i radi na ovim svim stvarima. Tako da je to neki, da kažem, su neki koraci. Moj zapravo isto komentar, ja sam bio jedan od polaznika kursa Solar Tehnika Narodu i bilo je baš strava i svašta sam naučio, posebno to tako iz praktičnih primjera, pošto se ja većinom bavim teorijom, ali nešto sam samo hteo malo da dodam na ono što je Igor pričao o zadrugama i koliko su zapravo one popularne, mislim, kao forma organizovanja u zapadnoj i severnoj Evropi. Negde sam čitao da je svaka treća novo formirana zadruga u Nemačkoj, energetska zadruga. I zadruge su se pokazale kao mnogo otpornije, posebno u vreme krize, nego neki klasični vidovi biznisa, klasični biznis modeli, zato što nisu vođene jedino profitom, ali čak i profitna stopa u zadrugama, znam da ljudi tako po zapadnoj Evropi kao ulažu svoje ušteđevine radije u zadruge nego u štednju ili u neke druge stvari, zato što im je kao i tu čak veći obrt novca. I zapravo ovo mi je podstaklo kad si rekao kako se kod nas nekako percipiraju kao nešto zastarelo, što jeste još uvek, ali čini mi se se menja. Naprimjer, na teritoriji Vojvodine je bila druga zadruga u svetu, neka slovačka zadruga koja je bila, ja mislim, kreditna zadruga, tako nešto. I zadruge su uvek kao služile to za ujedinjenje pojedinaca slabih kako bi uopšte mogli da opstanu na kao tržištu, zato što kao ne funkcionišemo zapravo u ravnopravnom tržištu, nego ako si mali, kao mnogo je teže da opstaneš. Ali tako mi je i slično, ja se malo bavim i kao proizvodnjom hrane, kako se zapravo godinama se ovde percipira to kao proizvodnja hrane za sobstvene potrebe, kao nešto zaostalo i onda ljudi odu kao, e, ali vidi kao oni rade u Berlinu, urban gardening, kako je to cool, a ovde si zaostao ako kao proizvodiš hranu. Hvala. Jedno pitanje od mene. Da li ste u okviru rada sa zadrugama predvideli saradnju zapravo sa, kako da kažem, pravim privrednim subjektima, to jest proizvođačima proizvoda i usluga koje žele da budu energetski, ekološke i savesne, znači ekološke farme, podgrejane kokoške, trave, proizvodnje reptila, bilo što se gaju u raznim vrstama terarijuma, čemu treba stalna energija, ali naravno, kao što znaš iz Holandije, cveće, šlajer, nešto čemu treba trajno hlađenje, veliki hladnjaci. Da li ste pokušavali da napravite vrste zadruga na lokalnom nivou, uglavnom u poljoprivredi i manjim mestima u Srbiji, gde bi više proizvođača ili lokalna privredna zona zapravo delila
svoju mini ili malo veću solarnu ili drugu vetroelektranu i proizvodila svoju energiju, pa ako je zapravo to rešenje za storage struje, ako ne volimo litijum i baterije i ako se ne isplati razmene uključivanja u sistem EPS-a, onda se energije pohrani u proizvode koji imaju energetsku i finansijsku vrednost, koji se onda prodaju, jel? Naprimjer, jeste radili to, kontaktirali? Razmišljali, možda ne baš u to, ti si baš ovaj, da kažem, onako diverzifikovao tu grupu, ali... To se zove Izrael gde sam živao, kibuc i mošavi, to se radi na desetinama lokacije, upravo zbog energije. Ali definitivno, jedan od ono što smo razmišljali, recimo, je direktno, ajde sad kažem, prodaja struje, ali ajde kažem, distribuiranje struje nekim kompanijama, entitetima koji su zainteresovani za ekološku proizvodnju struje. Znači da se, osim, da kažem, učešća u, da kažem, tržištu onako u širokom smislu, da se takođe targetirano prave ugovori sa određenim kompanijama, malim, srednjim preduzećima koji su zainteresovani da kupuju zelenu energiju, jednostavno da imaju tu vrstu nekog pozitivnog uticaja na životnu sredinu kroz to. A takođe, to je pitanje da li će nam dopustiti. Pošto postoje začkoljice u zakonu vezane za te garancije porekla, isključeni su prozjumeri od toga da dobijaju garancije porekla, nije baš najjasnije da li će recimo agregatori prozjumera imati pravo na garancije porekla. Ajde da kažem, razlog za to je da se garancije porekla, to su to što ti kaže zeleni sertifikat, šta god, znači da je sertifikat da je struja proizvedena iz obnovljivih izvora energije se računaju kao neka vrsta subvencije, a ovo što prozjumeri dobijaju kao kroz, u budućnosti kroz kako se to zove, nije feed-in tarifa, nego neto merenje, da, se računa kao neka vrsta subvencije. Pretpostavljam da je to razlog zašto su isključili prozjumeri. Možemo da razmislimo o tome. Takođe je dobra ideja da se struja troši na mestima koje su energetski intenzivna. Znači, ako postoji potreba u lupama, ako postoji neki klaster poljoprivrednih preduzeća koja troše energiju, najbolje je da se zapravo što bliže tom mestu da postoji proizvodnja. Tako da je to super ideja, mislim, samo ajde kažem, mi smo im... Postoji razne, da, ideje, s obzirom da je, da kažemo tako, Elektrodistribucija Srbije drži već, u stvari, razne podružnice drže zapravo distributivnu mrežu. Postoje ideje da se, i nije samo to rađeno u Srbiji, rađeno u nekim drugim zemljama, da se distributivne mreže takođe preuzmu. Tako da, ili da se jednostavno izgrade nove, kao kad u takvim slučajevima. Pa dobro, da, ja sad bih izbjegao tu reč, ali da se demokratizuje. Ali svejedno, da, to je dobra ideja i kažemo naročito u tom smislu da jednostavno najbolje je staviti negde proizvodnju blizu mesta gde se troši. Ako postoje mesta koje su intenzivne u tom smislu, to ne mora da bude samo poljoprivredna proizvodnja, to mogu da bude druge vrste industrija. To je prosto jedan verovatno dobar model. Mislim, treba naravno za svaki u kontekstu svakog pojedinačnog projekta postoje proračuni, ali generalno to dobra ideja. Tako da nismo razmišljali baš konkretno o tome, ali razmišljali smo o nekim sličnim pravcima, ja mislim, i to je dobra ideja. Štijem što dobro. Da. Uključena, dobro. Mene muči to pitanje skladištenje struje, jer jasno mi je taj model, decentralizovani model gde mi trošimo ili taj proizvođač troši to što može odmah da troši, pa onda višak daje u neku centralizovanu mrežu u stvari. Do sada bi bilo tako, jer tako to bi bila termoelektrana.
I zanimalo me kako vidite jedan drugi model skladištenje struje. To, koliko ja znam, se može samo raditi putem baterije. Da li ste razmislili o decentralizaciji skladištenja struje? I da, kako vidite taj problem u celoj konstelaciji? Kaže Igor, gde nam je Mark? Mark nam je za to specijalizovan, on zna sve tehnički, ali evo mogu ja da probam iz mog minimalnog znanja da kažem. Jedna od interesantnih stvari koja možda za nas još ovde nije toliko relevantna, ali u nekim ono zemljama koje imaju više novca postaje relevantna, su ovi električni automobili. Oni u stvari će igrati ulogu tih baterija. Znači kombinacija solara na krovu i električnog automobila u koji se puni energija daje mogućnost da u trenucima, na primjer noću, kada nema struje, ona može iz te baterije za automobila da se šalje u mrežu i to se, na primjer, u Australiji već koristi dosta i dešava. Tako da je to jedan od tih mehanizama gde decentralizovano može da se skladišti, a ne moraju sad specijalne nove neke, mislim, jesu specijalni auto i sve to je za nas nezamislivo sada još ovde finansijski. A ako pričamo o centralizovanom načinu tog skladištenja energije, jedno selo ima primer zadruga u jednom selu u Holandiji, sad sam zaboravila kako se zove, oni su napravili bateriju od jednog megavata. Oni su skupili novac i napravili su bateriju jednog megavata tako da mogu da skupljaju tu energiju i oni su, to što ti pričaš, oni su nezavisni. Znači oni mogu da se isključe potpuno sa mreže i da budu, da funkcionišu sami za sebe, ali oni za sad nisu isključeni iz mreže, nego tu bateriju, znači kada je pune, šalju mrežu, kada je povoljno i prodaju tu energiju. Ovo što je Ana sad rekla, nisu isključeni sa mreže, to je, mislim, jako je važno u stvari da svi mi shvatimo da smo mi deo sistema. Ne treba mi da težimo toj nekoj izolaciji, samoizolaciji kao neću da budem deo sistema. Zašto da ne? Jer taj sistem u stvari može vama da pomogne kad nemate struje, onda će neko drugi da vam sa drugog dela zemlje ili noću neko ko ima vetrenjaču će, verovatno vetar će jače da duva nego danju kad nema solara, on će vam dati. Tako da, mislim, ja lično kad čujem to super nezavisno i to nema potrebe za time i treba iskoristiti ovaj sistem. A ima i drugih sistema za skladištenje. Znači, mi po defaultu nekako pomislimo odmah na baterije, ali višak energije tokom dana, na primjer kada imamo sunca, najviše može da se pretvori u vodonik elektrolizom najobičnije vode. Tako da i taj vodonik možete da se skladište negde pa da ga spalite i na kraju... Vi me, Dragana, ispravite, ali kad se spaljuje vodonik, nastaje voda, ono, mislim. Tako da u suštini, zato se kaže energetski sistem. Mislim, mi treba da iskoristimo, solar nije ono srebrni metak za sve. Znači, to je deo sistema i mi treba da koristimo sve moguće tehnologije koje obezbeđuju čistu struju. Pa evo, Đorđe je već rekao, ja sam htela o vodoniku nešto malo, ali nema potrebe. Mislim, baterije uopšte nisu tako čiste tehnologije. Proizvodnja baterije podrazumeva i vrlo prljave rudnike i prljave... Da. A odnedavno je Toyota već izbacila jedan model komercijalnog automobila na vodonik, tako da je to sada realna tehnologija, mislim... Višak solarne energije može da se koristi za proizvodnju vodonika i... Da, pa u suštini, mislim, Evropa je svoju strategiju do 2050. bukvalno bazirala na vodoniku i vodonična ekonomija, ili kako se već zove, da. Mislim. Da, da. Tako da. I to je u stvari krajnji cilj bio kod obnovljivih izvora. Solar i vodonik kombinacija. Ja mislim
da ste spominjali zadrugu nekim kao neko istorijsko negativnim konotacijama, taj termin možda, ako sam dobro shvatio, u jugoistočnoj Evropi. I spominjali ste reč demokratizaciju, koja može da se sad posmatra sa različitih strana, da li mi živimo u parlamentarnoj demokratiji, da li je ona realna, da li živimo u participativnoj, da li ona postoji. Sve to, meni se nekako čini da ono, ajde, ako mi dopustite neku interpretaciju, zapravo ovo što je predstavljeno je neki vid samoorganizacije, koji ne mora nužno da baštini na toj nekoj socijalističkoj ideji samoupravljanja, to je potpuno druga tema. Mislim, u novom kontekstu sad vidi samoorganizacije, po meni barem je zahteva, nužno je da bude omasovljen, da bi prepreke koje ste naveli mogli da prevaziđete, što pojedinci ili male grupacije ne mogu, sve te pare, svih tih 13, ili tako, tačaka koje, mislim da su neke opstrukcije sistema, to nije tek tako izmišljeno. Ako u Holandiji to besplatno, imamo mnoge slučaje, krenulo je od mobilne telefonije, od raznih drugih kompanija, internet provajdera, sve je to krenulo, mislim, znate, kod nas je to bilo 10 puta uvek skuplje roaminga, a ono što je najjednostavnije, najbanalnije, što bi trebalo bude maltene besplatno. Dakle, to nije slučajno što se stvaraju ti birokratski zakon i prepreke zapravo da bi se ostvarilo. Kakav je vaš plan, vrlo jednostavno, da li težite tom omasovljenju, povezivanju, umrežavanju i kakva je vaša strategija po tom pitanju? Zadrugo, da li će biti još? Pa, mislim, sama ideja upravo tog samorganizovanja jeste i da bude što više ljudi uključeno. E sad, mi konkretno razmatramo dva nivoa tog uključivanja, hajde da kažem, da bi član bio neko ko je zaista spreman da ne samo da učestvuje sa svojom solarnom elektranom i sa svojim kilovat satima, već i da posveti određeno vreme razvoju zadruge i razvoju uopšte koncepta zadružnog koncepta. Drugi nivo uključivanja bi bio kooperant, gde Ana je rekla još na početku, ta trenutna nemogućnost da vi kao fizičko lice u stvari isporučite fakturu za isporučenu energiju i kooperant bi bio neko ko bi tu došao i rekao imam solarnu elektranu, ja mogu da prodajem preko vas, zato što i naravno imao bi određena prava i obaveze na tom nivou. Takođe, naša neka ideja nije da mi budemo da se zaustavi formiranje energetskih zadruga na dve, nego da naše iskustvo podelimo sa drugim ljudima koji hoće svoju energetsku zadrugu. Mislim, ne moraju svi da budu elektropioniri, mogu da budu i osnivači svojih energetskih zadruga i s te strane smo isto voljni da podelimo naša iskustva i znanja koje smo stekli kroz iskreno, koliko je, godinu i po formalnog, dve, zaista mukotrpnog rada i nekih, neću kažem konstantnih razočarenja, ali kao da li je moguće da moramo da uradimo ovo. Da, pa mislim, ok, sve te promene su teške i mi smo bili spremni od samog početka da posvetimo i svoje vreme i neka svoja znanja i iskustva stečena na druge načine u to. Tako da, tu i takođe razmatramo i udruživanje sa nekim drugim zadrugama, druge vrste zadruga u Srbiji, saradnja sa zadrugama u inostranstvu. Tako da, da, definitivno ono što je, kako ja kažem, neka ideja jeste da svaki građanin Srbije na neki način bude uključen u tu energetsku tranziciju i klimatsku akciju. Solar je jedno od rešenja, opet kažem, ali može i na druge načine. Moj broj je 50.000 do 2025. Ali definitivno ima smisla to što si rekao za omasovljenje. Mislim, to je jedini put. Treba vidjeti kako da to bude omasovljeno, a da bude opet efektivno. Tako da zbog toga spominjemo ova dva nivoa, jer prosto nisu ni ljudi zainteresovani na sličan način za to, tako da treba napraviti više modela kako mogu da učestvuju
i to ne mora da bude, 50.000 je moj cilj za elektropionir, ali ne mora da bude elektropionir, može da bude zapravo, bi bilo još bolje kada bi bilo više tih zadruga koje bi bile povezane i na taj način bi takođe bilo otpornije na neke udare, da kažem, razne i tržišne, a i možda nekih drugih, da kažem, interesnih grupa. Prosto je neka cveta, je li koliko? 10.000 cvetova, zaboravio sam. Mi smo, čuli smo da Srbija sad ima, i to su neke procene koje se objavljuju i u inostranstvu, da ima 10 megavata solarnih elektrana, većih, manjih i slično. I nama se zaista ono ljudi javljaju svakodnevno, što zanima ih jedna stvar, zanima ih druga. I sad samo možete da zamislite koliko će ljudi biti zainteresovani kad budu mogli da vide u svojoj ulici da je neki komšija stavio i s te strane, ono, mislim, ja volim solar da prikazujem kao eksponencijalnu tehnologiju. Znači, što više solara će u stvari da dovede do što više. I taj rast koji Igor pomenuo, da li je 10.000 ili 50.000, to može da deluje ovako na izgled kao je, ali samo je kad se zarola ta grudva i kada ljudi vide jednostavno na drugim krovovima, da, kod komšije, na primer, to je jako važna stvar i to je u suštini kao i sa ovim elektroautomobilima. Znači, to kada dok nismo videli da postoje, niko nije ni znao, a sada je to već nešto što se vozi i po našim gradovima. Da pitam. Pošto sad je toliko vruće, ima sunce, koliko hoćeš, nama treba u stvari klimatizacija. Mislim da bi to nešto bilo što bi ljudi odmah shvatili. Znači, preko leta da imam gore solarnu ćeliju i da priključim klima uređaj. Da li postoji tako nešto? Mislim, to je tehnološki najjednostavnije. To je, pretpostavljam. Pa, mislim, opet tu, to je potpuno razumno i sad ono što je jedna zanimljiva u stvari stvar, mislim, koliko je u stvari okruženje i društvo i svet promenjiv, jeste da, znači, ranije je letnja sezona u stvari bila vreme kada se manje struje trošilo. Sad, upravo zbog klima uređaja, sad se dešavaju dani da imamo veću potrošnju struje nego zimi čak. I s te strane i te kako ima logike ovo što ste sada rekli i opet kažem da ajde da budemo deo sistema, znači tu struju mi kada stavimo solarnu elektranu, naš krov ako proizvodi više, otiće kod komšije i slično, znači tako da, a kada nama bude zafalilo, uhvatit ćemo od nekog drugog, tako da s te strane opet sistem bi tu rešio i da, definitivno ima potpuno logike to što pričate. Pitanje za razumevanje. Da li je nelegalno staviti svoju solarnu ćeliju i potrošiti tu struju? Je li to nelegalno? Znači, samo staviti. Nije nelegalno. Međutim, nije ni legalno. Ne znam kako da... Pa, ne znam. mislim, naša situacija s ovom našom elektranom na krovu je da smo mi povezani na mrežu, ali mi imamo instaliran limiter da ništa ne šaljemo u mrežu, ali ipak i takva vrsta elektrane, ako je povezana na mrežu, bi trebala da bude prijavljena elektrodistribuciji, znači prođe kroz onih 13 koraka. Što je apsolutno sumanuto. Ako ne prijaviš, da, u principu se ništa, mislim, ne dešava ono što se dešava. Mislim, ono kako je nama instalirana elektrana 2016. na taj način, jer što se to tako radilo masovno. Znači, ljudi su instalirali i slali su nazad u mrežu, ali su računali to da to neće biti vidljivo elektrodistribucija. Se to neće očitati na brojilu. I to se sada sigurno dešava isto, da imaju sigurno brojni primjeri toga. U našem slučaju smo mi
s jedne strane bili mnogo naivni pa napisali da proizvodimo i stavili na brojilo papir, a s druge strane smo imali ono staro brojilo koje je točkić, koje i dalje verovatno ima većina ljudi, i nama se taj točkić vrte unazad. I mi smo za 2 meseca, pošto smo postavili u maju, nama su došli polovinom maja, nama su došli polovinom jula, sa pitanjem, ne sa pitanjem, nego su došli i skinuli brojilo i instalirali novo brojilo, sutra nam došli i videli da se to opet i na tom drugom vrtelu unazad, skinuli to i postavili ovo digitalno, koje, ako proizvodi se i šalju mrežu, to se nama naplaćuje. Znači, onda to je bilo metod da smo mi morali jednu godinu i nešto da isključimo apsolutno bilo kakvu proizvodnju, i onda smo kupili dodatno novi inverter koji nas je košao Boga Oca da bi mogli bilo šta da proizvodimo. I mislim, to s tim limiterom funkcioniše, ali je tragedija da mi od potencijala te elektrane koristimo 27%. 73% se trenutno baca, što je apsolutno nema nikakvog smisla. Tako da, eto, to je trenutna situacija, ali to će se promeniti. Ja sam teo sam... ...ljati neke kao što ste radili na ovom projektu za vrtić, i kao što ima sad već malo po gradu te mini solarni paneli koji u stvari nisu uopšte povezani na distribuciju, i koliko to košta u našim uslovima, da li možda znate? Mislim, nešto što bi bilo, znači, nevezano sa EPS-om i čitavom mrežom. Što pretpostavljam, zapravo pitaš Rena da li bi mogao u stvari da bukvalno imaš solarni panel koji ti služi za jednu konkretnu stvar, svrhu u ovom slučaju klimu, i da to prosto ili za toplu vodu, na primjer, ili tako nešto, što da sačekamo da država dođe do tog stepena benevolencije da nam dopusti da budemo... To u suštini košta isto kao i ovo, samo što je jednostavno bez dozvole. Dimenzionišete ga tako da ne... A koje su dimenzije? Zavisi od toga koji je potrošač. Mislim, možete da nabijete klimu neku ogromnu i da onda bude i solari veći. Ali ono što sam teo isto da spomenem, sada mi je palo na pamet, zato što je Rena rekla ovo za skladištenje. Mislim, postoje neke tako tvikovi, da recimo Mark, koji nije ovde, napravio čovjek prototip toga da se taj jedan deo viška koji oni sada stopiraju akumulira u one termoakumulacione peći stare tokom zime. Aha. Što je vrlo interesantno zapravo kao koncept, nezavisno sad od cele ove priče, da se poveže solar i sa grejanjem. Znači, da nije samo proizvodnja električne energije za ostale neke potrebe, nego da može da se koristi i za grejanje, jer jedan deo i ove klimatske akcije je vezan i za sve vrste energije, ne samo za električnu energiju. Tako da je to jedan mogući način skladištenja, ali opet se vraćamo na ovo što Đorđe kaže, nije to, to je nekako tvik, to je nešto što je ono hakovanje malo, a u stvari ono što bi trebalo da postoji sistem da to funkcioniše za većinu ljudi, a da ne bude samo za neke entuzijaste koji eto mogu sebi da tvikuju sistem tako da u suštini na kraju balansiraju potrošnju i proizvodnju i da se ne susretnu možda sa tolikim minusom. Ali opet, ne bi trebalo da bude tako teško. Ne treba da bude veština, treba da bude dostupno svima. Apsolutno se slažem. Ne treba svako da bude taj Mark koji nije ovde. Samo jedno kratko pitanje za Anu. Kažete 70% mora da se prosto baci energije od vaših solarnih. A kolika je korisna vrednost za vas lično od tih 20% i nešto? Šta vi možete sa tom količinom energije da postignete u svom domu? Pa mi postižemo dosta, zato što smo mi, ja sam na početku rekla, kad smo mi radili taj potkrovlje,
Mi smo ga napravili dosta energetski efikasno. Mislim, to nam je bila ono početna ideja i imamo tu toplotnu pumpu, tako da smo mi u principu, nama solar, možda mi nismo u stvari dobar primer za taj solar, zato što smo mi, trošimo jako malo energije i inače. Tako da mi, na primjer, da smo klasični potrošači, da imamo, na primjer, air condition koji nemamo, zato što nama ta toplotna pumpa vrši ulogu air condition, odnosno snižena temperatura ne može da snizi toliko koliko može air condition, ali može, na primjer, sada je kod nas unutra 28 stepeni, kada je napolju 38, što je sasvim dovoljno. I to je na ovu našu struju, da kažem, iz solara. A mi kada smo postavljali, znači ta 2 kW, mi smo računali da će to nama pokriti na godišnjem nivou 50% ukupne ukupne potrošnje struje. Tako da sada možda pokrivamo nekih 20% trenutno na godišnjem nivou. Kada dođe do energetske samostalnosti, naravno, cela priča me pomalo podsjeća na onaj čuveni slučaj poljoprivrednog proizvođača iz 90-ih, koji je jedan od računa naše države, koji je opterećen raznim poreskim davanjima, u ovom njegovom slučaju je bila TV pretplata, ali ne račun za struju, pokušavao da se izbori sa time da činjenično dokaže inspektorima da nema i ne posjeduje i nema namjeru da posjeduje televizor. Zaključak je bio, pa čak i sudova na kraju, da on ipak mora da plaća TV pretplatu, upravo zbog toga što je ona zapravo samo nosač za dalje druge poreske doprinose i obaveze. I kao takav osjetio se pozvanim da u svom svinjcu instalira televizor i pusti državnu televiziju stanovnicima Obora, tako da investiranu ideološku energiju zapravo pretvorio u preferentno snabdevanje mesom sa ideologijom za vlasnika i vođu koji je tada sniman. Cela šala koja je završila na tada još slobodnom studiju B je bila lepa i zabavna, ali je zapravo poučna za ovaj slučaj, zato što račun za struju opterećen i pokriva mnoge izdatke i mnoga poreska davanja i obaveze, on je de facto deo poreskog, a ne energetskog sistema Srbije. Prema tome, pitanje je kolika je zapravo ušteda moguća i kolika je promjena zapravo državnog aparata i državne uprave, pre svega od Ministarstva financija pa nadalje, da se razdvoje poreska davanja, učine transparentnim od računa za energetiku i da se ona ne sprovode kroz iste. Jer inače, svaka čisto energetska zadruga koja ne vodi zapravo kroz proizvodnju koja je profitabilna drugih proizvoda, koja ostaje na čistoj energiji, kao proizvodu de facto neće biti profitabilna jer je u startu opterećena davanjima za ono što nema veze sa njom. Pitanje ekonomskog modela. Dakle, kad počinjemo sa Oborom? Mislim, ovde... Dobro, može i kokošinjac. Da, u suštini vi... Sad ću ja dati primjer, sad vi ćete mi potvrditi da li sam odgovorio na vaše pitanje. Poenta instaliranja solara na krov kuće i potrošnja dela struje na lokaciji jeste upravo da se vaš račun posle smanji i za ta neke akcize, mrežarinu i slično, jer su oni vezani za broj kilovat sati koliko potrošite. Znači, ako vi trošite 500, akciza, mrežarina i to i PDV će biti vezano za to. Ako trošite 200 i na taj način ćete smanjiti i tu vrstu davanja, sad da li se to nekome sviđa ili ne, ali da li je to možda razlog zašto se toliko odugovlači sa demokratizacijom energetskog sektora, to ne znam, ali... To postavlja pitanje da li je cena struje, mrežarine i ostalih davanja zapravo ekonomska cena njihove proizvodnje i distribucije ili je u tu cenu ugrađen i poresko-finansijsko-politički, da kažemo, dodatak? Ja mislim da je svima u Srbiji poznato da cena struje koju mi sada plaćamo nije fair cena, to je prva stvar, zato što pre svega... Eto. Kako? Eto. Nije fair zato što nije uključen trošak zagađenja koju ta struja... Zagađenja koje se proizvodi
kada se ta struja generiše. I u suštini struje u Srbiji bi bila značajno skuplja kada bi, na primer, EPS morao da plaća takse za zagađenje. I čuli smo ovde o tom Carbon Border Adjustment mehanizmu koji će uvesti Evropska unija prema nama. Da, naša struja će da poskupi. Da li je prema tom mehanizmu i drugim, da li će biti, da li Evropska unija otvara vrata za prvo da kazni pogranične zemlje poput Srbije, koji su njeni zapravo značajni zagađivači, pogotovo u našoj termoelektrani iz kojih se jeli, na meteorološkim mapama prostire oblak zagađenja celu grejnu sezonu, i da zapravo može da optereti sve proizvode srpske ekonomije, ne samo njenu energetiku, kaznenim penalima zbog energetske neefikasnosti i zagađenja upravo zemalja Unije i uticaja na klimu Unije. Ako neko hoće posle od vas da kaže ili neko iz publike, ali ja ne bih rekao da hoće nas kazati, nego hoće da nas možda motivišu da razmislimo da ovo što radimo je nenormalno, zaista. Tako da, i da ima mnogo, i da ima boljih rešenja. Uramit ćemo to pozitivno. Da se vratim na pitanje koleginice, koliki solarni panel privatni treba da bude za jednu dizajnerku, pet mačaka i dve grafičke karte? Molim vas, bar nešto konkretno danas. Da li sam pogodio, Katarina? Ne. Da, to jeste jedan od prvih, u stvari, koraka, da vi procenite svoju potrošnju i da na osnovu nje, u stvari, vidite šta bi bila optimalna veličina, to jest optimalna kapacitet solarne elektrane. Sad. Ja sam mali potrošač, ja sam mnogo mali potrošač. Može, recimo ja sam ESPOS. Zelena energetska zadruga koju smo spominjali sada već, ili jesmo, da. Znači, to je, da kažem, naš pandan u Hrvatskoj. Oni imaju, recimo, jedan program za prozjumere, ZES, da, gde upravo im pomažu, znači, neće postati članovi zadruge, ali im nude jedan paket usluga kako bi oni na što bolji način dimenzionisali svoju solarnu elektranu i tako dalje. I jedan od prvih koraka u tome je da im jednostavno kažu koliko plaćaju račun. Jer iz toga može da se vidi otprilike koja, mislim, vidi se potrošnja, jel, zavisno, mislim da tamo imaju onu tarifu koja je, da kažem, flat. Tako da, uz pomoć tih nekoliko par parametara, kao što je potrošnja i kao što je, ne znam, veličina krova, položaj i tako dalje, može da se izračuna i veličina investicije koja je potrebna. I u slučaju Hrvatske to je malo lakše jer je tamo malo skuplja struja. A ovde, pošto je struja jeftina iz razloga koji smo sada već čuli, onda i ta investicija malo, povrat investicije malo duži. I to će se menjati, ali naročito ako se smanje ti inicijalni troškovi koji su sada jako veliki, ali mislim da dok ne dođe do poskupljenja struje, što je izuzetno nepopularno i to, mislim, je ishvatljivo u društvu kao što je ovo, koje jednostavno, ne znam koji izraz da upotrebim, da ne kažem siromašno, ali prosto ljudi su pod velikim pritiscima i sad reći im da treba još da im poskupi struja, to ja isto nije mi baš lagodno, ali je to prosto neka realnost i morat će da se, pretpostavljam, socijalna politika vodi na nekim drugim frontovima da bi se to rešilo. Ali, evo, besplatna struja za penzionere, to će sad još. Ne, mislim, to da li struja treba poskupi ili ne, mislim, građanima treba reći da oni te troškove dodatne zagađenja u struji plaćaju kroz druge stvari. Mi svake godine trošimo 3-4 milijarde na saniranje zdravstvenih troškova naših termocentrala. I sad, okej, mi ne platimo to kroz cenu koja je prikazana na računu, nego platimo tako što se vlada zaduži za ne znam koliko miliona ili milijardi. Tako da, u suštini, mislim, bilo bi fair ljudima reći da treba da se, da svaki proizvod treba da se plati onoliko koliko zaista košta i da ta struja treba da se obračuna kako treba. Pri tome, ja mislim da se u cenu struje uopšte ni ne računa trošak uglja. Mislim, u suštini,
taj ugalj je opet neki resurs koji mi sada spaljujemo i ne ostavljamo za neke buduće generacije. Ne, ugalj u cenu struje, ugalj stoji kao nula centi, mislim, što očigledno nije. Tako da još kada sve to dodate, tako da cena, to što mi kažemo donosioci odluka hvale kako je kod nas najjeftinija struja, ne, mi možda plaćamo čak i najskuplju struju u Evropi koja se u stvari plaća ljudskim životima. Ono, tako da... Imamo sledeći korak, već smo 8 i 15. Da, jeste ispunili list. Hoćemo onda, još ima neko pitanje da ili da polako zaokružujemo priču? Onda da se zahvalim Ani, Igoru i Đorđu i Marku, naravno, koji je bio prisutan kroz svoje izume i patente i elektropioniru. Naša ideja ovih letnjih, baš ubukurano letnjih ekoloških foruma je da govorimo o pozitivnim primerima, o nekim inicijativama koje imaju ambiciju da nađu rešenja, i to je od početka bio slučaj, tako da tako je da predlože i da nađu i iznađu sva moguća rešenja u sve moguće prepreke, tako da evo, drago mi je bilo da smo čuli vaše predloge i vašu inicijativu i mislim, moj predlog je omasovljenje, naravno, i dalje. Da, evo, možda i Krilatić na kraju neko je spomenuo za penzionera, tako ko je Igor, besplatno za penzionera, znači od elektropionira do elektropenzionera, to je sledeći korak možda. Hvala puno što ste nas pozvali, meni je ono stvarno bilo i zanimljivo i fantastična čast u stvari da govorim u Muzeju savremene umetnosti i ono, pogledali smo izložbu pre ovoga i svaka čast timu koji je organizovao zaista fenomenalne stvari i baš se dosta može naučiti na vašoj izložbi.